konkurs za kratku priču traje i do 31. januara. Pozivamo sve naše sugrađane, i ne samo naše sugrađane, nego ljude iz Srbije, iz Evrope, sveta, pošto je konkurs otvoren za sve ljude koji vole da pišu i koji bi eventualno poslali priče. Tako da pozivamo sve neka se jave na naš konkurs. Ove godine, sam da napomenem, pošto mislim da nismo dali tu informaciju prošli put, žiri za kratku priču uz Dejana Stojljkovića, Gorana Gocića, činit će i Vule Žurić, koji je takođe naš poznati pisac, tako da zaista svi oni koji budu predali priče mogu da računaju da će imati zaista kvalitetne ocenjivače i verujem da će zaista taj naš konkurs za kratku priču dostići taj nivo koji mi želimo. Kažem, konkurs je otvoren do 31. januara, a što se tiče sajma knjiga smo morali da pomerimo u odnosu na prethodne godine. Biće od 18. do 25. februara u sportskoj hali Kej, kao i do sada. Pomeramo ga iz tog razloga što je raspust, dečji raspust je prve dve nedelje februara. U isto vreme i Božićna škola koju organizuje sportski centar, tako da smo mi jednostavno bili primorani da pomerimo naš sajam knjiga, ali verujem da to ništa neće uticati ni na prodaju knjiga, a i ni na naše sugrađane koji će svakako dolaziti u velikom broju kao što su dolazili i prethodne godine.